Koki. No, nije mi, a ne bi mu pošla. Ne bi Aloha mi mu pošla. Kako? Pa jesi imali još momaka pored njega? Juj, imala sam momaka. Sad s jednim, sad s drugim. Nije ko sad. Sad samo jedan, isto kuda je vjenčao. Ona jedan i ona huda i lošla za njeg. Ako ne ode, ona huda ko tuka. Pa meni su jednom došao sad. Sad jedan ošao, drugi došao viče. Hajde ćeš sa mnom izaći. Nije bilo da se rukuje, da se ljubi, da se sad...